Dobar dan, dragi prijatelji, još jednom. Evo, nešto sam morao da prekinem prethodni video, pa ga sad praktično i nastavljam. Vozimo se po jako lepo sunčanom danu Ustaničkom ulicom, krenuli praktično od bulevara Oslobođenja, znači sam početak Ustaničke. I doći ćemo skoro do samog kraja. Ustanička ulica je u stvari, pa može se reći, pravi bulevar sa četiri trake, ne u jednom, ne u drugom smeru. Odavde se već sad nazire monumentalni sklop, da ne kažem splet građevina, popularno nazvan Rudo. Velike, da kažem, monolitne strukture i monumentalne. Stepeni često se nekako penju ka nebu. U osnovi formirajući znak, pa praktično može se da kaže znak Mercedesa, ona trokraka zvezda. Po 27, čini mi se, spratova ima, a s obzirom da je još locirana na jednom uzvišenju, na Brdašcu, onda delo je još monumentalnije. Možda čak i više od 27, znam da ima one fore sa liftovima koje idu samo od nekog sprata na gore, na primjer, idu 0, pa 6, pa 12, i onda od 12. tek počinju da idu na svaki sprat, da tako kažem. Čak je u Beogradu, šta da se radi, lepo je nebo. I generalno, dosta dobar osjećaj sa ovom sunčanom danu. Niko baš nije ovde agilan na startu. Ovde je praktično jedna vrsta, pa može se reći, tog, mislim, pijaca i taj neki tržno-zanatski centar Konjernika, a postoji i levo ova zgrada koja je praktično tržni centar. I niže malo, prošli smo to još, ovaj se baš i zove TC Konjernik, a dole ispod, pored njega smo prošli, bio je s desne strane, tu negde u blizu Ljermontove, znači policijske stanice Ljermontova, je bio tržni centar Košum. I ovde, pošto je ovde preko puta ove značajne polazne autobuske stanice, takođe je jedna mini shopping zona sa voćem, povrćem, mesnim prerađevinama i sličnim stvarima. Tako da, šta je napio, vidim ovde sad neki grafit na crnoj pozadini belim slovima napisano Young Erotica. Young Erotica. Young Erotica, ne znam šta bi to trebalo da podrazumeva, iskreno. Ali dobro, onaj ko je napisao verovatno zna. I moguće da znaju još neki. Zašto je sad ovoliki zastoj ovde? Ne zna se. Dobro, dragi prijatelji, s obzirom da smo ovde sad ušli u neki zastoj, eto, toliko, ovde je početna stanica čuvenog 30-keca, 17-ice i još nekih autobusa. Nisam nije baš skroz verziran. Toliko za sad, veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovo.